I pozdrav ljudi, LittleJay s vama, dobrodošli na moj kanal. Evo sad ću reagirati na ovaj video koji je broj 1 u trendovima na Super Talentu 2018. na RTL-u Naked Painter. Sad pretpostavljam vidim po thumbnailu i čuo sam već o tome, dosta, znači da je ovaj lik je skinio se goli sa svojim alatom je ovaj malo crto. Tako da, živo me zanima to vidjeti kako je to stvarno bilo uživo i kako je bilo tamo reakciju u studiju, pa idemo. Ovog čovjeka se bojim. U tom dijelu je po neki pilot, astronaut, šta? Evo, pobjeti music, music. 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 Aha. Čekaj, sva neki stranac, evo. Čovjek je stranac, da. Iz Kanade! Zanimljivo, ljudi. E, baš sam bio u Kanadi ove godine. Evo, kud baš iz Kanade? E, šta on glumi? Čekaj, kog on predstavlja? Dobro. E mi pace. Topčić kada će već prinesla X, to se mogu očekivati. Dobro, znači on je gol tamo. Šta? Ovo se popularizirala ko da... Šta se, kak se tako skreće od po tome? Dobro da ne napraviš pago, ono, ne znam, kako bi bilo jajima dolje, ali dobro. Sada čarape is. Ovo je prestrašno. Ovo je prestrašno. Tak, zamislim to, mislim, mi bar vidimo tu zvijezdu, aj pa naš, ali nima kak je to gledat, tamo. Ušla je ovo. Ljudi, jel ja, ne, ovo ja sanjam. A da je dobra muzika. Jel' on ozbiljno? Aaaa, kak ozbiljno? Crta kitom, kak može? Kak? Ja, ne, ja sanjam, ovo nije istina. Kako ne boli, mislim... Ne znam, ne mogu danas... Daj, nemoj me zezat. Čekaj, ja nisam ni gledao sad dobro, jel' on? Prije je bilo, jel' čisto prazno je bila ta ploča, šta je, jel'? Mislim, još tako nekak je prevara. Dobro. Kako se događa? Zapravo kako niko ništa ne reagira, ono, tipa ne znam. Ako je to tako strašno, pa znači nisu, ne znam, zaštitari došli, ono, ono ga maknuli s pozornice. A mislim, kraj. Mislim, kako se, svaka čast se usudi, ono, da ima tak, taj level samopouzdanja, ali... Tako ovo je što što, u facama. Kao. Više nacrta i... Idi s pozornicu. Je to njega boli? Ne. To se ja pitam. Ali ga boli. Ne, ja ovo ne vjerujem. Ja ovo ne vjerujem. Kako se nakon vidjeti, nakon nam nešto ne dosta. Što će ti reakcija u publici i to. Ovo je fake, ali dobro. Što je na crtu? Je li to neki portret na crtu? Kog će na crtu? Zaposno nekog može iz Čirija, ali ne znam. Ili inovak nekog poznatu. Pa Trumpa. A, ovog lika je Čirija učela ovog. Rozbiljno. Da, stat ćemo. Tu. Znači, lik je stvarno se skinio gol. Nisam baš očekivao tako to sve. Ovaj, i još je crto, znači skitao me crto doslovno.
Mislim, ako je sad vjerovat tome, ja ne znam. Pa je, nije bilo, vidio sam javno proces tog stvaranja, prvo nije bilo ništa, pa malo se bijelje bijeljalo te crte stvarao i onda na kraju ispod portret ovog, ne znam kak se on zove, Davor, ili tak nešto već jelali. To bi daj dono, ne znam, svaka čast, valjda, ne znam, ja ne bi to, ali nek mu bude, ajde, ništa. Eto, predložite u komentarima za neki novi video za reakciju i vidimo se sljedeći put.